Dvomesečna pauza zbog epidemije koronavirusa malo je poremetila planove, ali se u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija trude da izgubljeno nadoknade. Građevinska sezona je u punom jeku. Glavni radovi su trenutno u selima Krupac i Izvor. Ono što smo nažalost izgubili to je nekih dva meseca zbog virusa i zbog svih tih problema koje smo imali, teško ćemo uspjeti da sve to nadoknadimo u ovoj godini. Ali u ovom trenutku se radi sa svim našim punim kapacitetima koje imamo, govorim i ljudskim i kada je u pitanju mašine i oprema i sve ostalo. Znači sada trenutno radimo na zameni vodovodne mreže u selu Krupac, negde preko 1000 metara vodovodne mreže će biti zamenjeno, posle toga ide asfaltiranje i na taj način će i selo Krupac imati novu vodovodnu mrežu, ima kanalizacionu mrežu, ima postrojenje za prečišćavanje, tako da eto i ovo selo će, čini mi se, dobiti jedan potpuno drugačiji izgled i novu infrastrukturu. A u selu Izvor radimo kanalizaciju, u ovom trenutku samo kanalizaciju, ali kada budemo krenuli glavnom trasom kroz selo, tamo ćemo nastaviti da menjamo i vodovodnu mrežu. Znači opet moramo da imamo i tamo dve ekipe, jedna za zamenu vodovodne mreže, druga za izgradnju u kanalizaciji. Gnjilan je sledeće selo u kome će se raditi u etapama. Što se tiče grada, pre nekoliko dana počeli su radovi na zameni vodovodne mreže u ulici Svetozara Miletića. Ono što će povremeno uskakati, to su ulice u gradu. U ovom trenutku, odnosno pre nekoliko dana smo krenuli da radimo u ulici Svetozara Miletića, negde oko 130 metara je zamena vodovodne mreže. Čeka nas ulica Milovana Glišića i vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti do kraja godine shodno nekom zajedničkom planiranju s direkcijom za izgradnju grada da sve to uradimo, a to znači zamena vodovodne mreže i asfaltiranje ulica u gradu. Nedavni kvar na glavnom vodu od Krupca do Pirota, koji je, treba istaći, saniran u rekordnom roku, naterao je menadžment javnog preduzeća vodovod i kanalizacija da tu temu stave na dnevni red. To će biti jedna od sledećih investicija. U ovom slučaju imali smo stvarno jedan veliki problem, retko se dešava da glavni cev, dovodna cev profila FI6 od Krupca prema Pirotu na dva mesta imamo kvar. Naše ekipe su uspjele, čini mi se, u poprilično kratkom roku da sve to saniraju. Ali odmah se nameće i još jedno pitanje ili plan za neki naredni period. Mi smo mnogo ulica u gradu zamenili, asfaltirali i sve to sredili. Mislim da sljedeća stvar koju ćemo raditi, koja je poprilično velika što se tiče investicija, to je upravo taj dovodni vod od Krupca prema Pirotu. Nikolić očekuje da projektna dokumentacija bude završena do kraja ove godine, a da se počne od 2021. etapno zameni glavni vod od Krupca do Pirota u dužini od 8 km. Podsjećamo da je kroz projekat KfW već uspešno realizovano prevođenje glavnog voda preko Nišave.